Ljudi moji, morala sam zamračiti dnevni boravak. Ajde, pređemo na malo ozbiljniju stvar. Vidi ovako šljiviću. S obzirom da ni Zora ni Suzana nikad nisu snimale Milku. Ajde, pričam u moje ime. Ja nikad nisam snimala Milku, nikad nisam slala Milki. Budi sigura, nikad joj neću poslati, nikakve avione nisam obećala. To si ti pomešao mene i Suzanu sa Darkom, sa Kruletom, sa Tadejom, sa tim tvojim jaranima kojima daješ Milku da je snimaju. Jer po tvojim rečima ide ovako, daći ti Milku da je snimiš, da ti se podigne kanal. I jasno se vidi kako ti te tvoje jarane tamo vodiš, da oni snimaju Milku kao da je neka životinja iz zoološkog vrta. I dižu im se kanali, jel tako? Tačno je toliko da si čak objavio na tvom kanalu, zapratite Darka, mislim, i eto, već 70 i nešto pratitelja, bit će mnogo više, jer kad se snima Milka, znamo, mi mislim da to tamo neki nehumani kao ti vole. Ali kad snimaš tvoje stado, ili kad Tadej snima nešto drugo, ili kad taj tvoj Kruško ili taj tvoj Darko snimaju nešto drugo, imate malo pregleda. Stoga te nebuloze, sinoć u kolima što spričao, ajde ovako, ispada kaže, prijavljivali su me MUP-u, gradonačelniku, prijetili su nekim domom iz Srbije, ja to nikad nisam uradila, svoji su vide i svi tu, ja sam ti jednom napisala prijavu, ali vidim da si nezadovoljan. I ja sam isto ogorčena i nezadovoljna, evo ovaj put da ti ispunim želju Šljiviću, poslat ću je baš preko advokata dole u Korenicu sa svim snimcima, jer su mi rekli iz Korenice, a Korenicu sam zvala jednom i jutro s drugi put, gde osoba koja mi se javila rekla mi je da snimim i da pošaljem. Ja sam snimla i to od sinoć, i gde si psovo majku, i gde si pljuo po MUP-u, i baš sam ga pitala, ako gospodine, pa šta vi mislite o tome, da je to njegovo pravo, da on kaže da policija radi, da planski radi, neplanski, praktički priča, da ste vi praktični, da vi sarađujete sa mafijom tamo, i te nešto radite, nemojte se smucati, da, gospodin mi rekao, že pošaljite nam to snimljeno, evo ja ću, snimit ću dan kad budem poslala. Nema veze. Ajde da vidimo da će zaista nešto. Da li ti smeju nešto, kako ti kažeš. Mada ja mislim da nije u pitanju da li ti smeju nešto. U pitanju je da li ti imaš pravo to da radiš. A vidit ćeš li vidit ću da nemaš pravo. Sljedeće, znači, ako ti je krivo što tamo Loki zarađuje, to uopšte nije moj problem. Pa jebi ga, možemo se, mislim, pa ti nemaš privatnu televiziju, znaš. A Boga mi Loki odavno i ne snima Milku, ali ja ne mogu da budem grešna i da kažem nešto drugo. Uvek kad je snimio, Boga mi Loki je njoj uvek natovario, uvek joj je doneo. I kog sam videla, Milka je opuštenija s njim na snimcima, ne dere se tako. I Loki ne daje svojim prijateljima da je snimaju kao ti, ne. Ne iznajmljuje Milku, shvataš ti to. S obzirom ako se ti sinoć napio, a očigledno je da jesi nemoj da zarađuješ pare na mom imenu. Znači, ako te tvoje donatorke žele da pošalju brate slatke, pa ti jednostavno traži, mislim, kukaj kao što si do sad. Poznato je meni da ti obično kukaš, da si nezasićen parama i da sebi ništa nisi stvorio. Ali baš hoću da vidim šta će da kaže taj hrvatski zakon, s obzirom da ste dali i previše, dali ste kuću, dali ste, a ti Boga psuješ i po zdravstvu, i po komunalnom, i po policiji, kao da si neki velikan. A sinoć si dao javni izazov, evo to je na mom kanalu, sad ću skloniti ta dva videa, da tebi praktički kao niko ti ne sme ništa, ne. Niko tebi nije pretio, znači ja opet ponavljam, ja nikad Milki nisam poslala, javno kažem da joj nikad ne poslala iz jednostavnog razloga što Milka ima svoju penziju i što je Hrvatska već dala kontejner, znaš, a mnogi ljudi nemaju ni to. Pa onda kažeš, ja sam bivši hrvatski branitelj, a ona je pravoslavka, pa eto se slažu. Ti si Boga mi nacionalista, znaš. I to veliki nacionalista. E sad, što si rekao, kaže, pričala je da je Čedomorka, pa to ti je poruka od Ivane, od tvoje prijateljice. Eto, ja ću i tu isto poruku, mada to MUP ne interesuje. Njih interesuje da li Milka psuje na video,
klipovima i da li ti pljuješ po njima. E, te ću im snimke ja i da pošaljem. Uglavnom, ovaj Šljiviću, ja znam da si ti dobio prijavu. I znam da kad dobiješ prijavu, ti počneš tamo da drhti, da se treseš, znaš, uđeš u neku, u neku halucinaciju, tako posto ga ti nestanu para, ti sedneš u taj tvoj auto i snimiš live, gde praktički pominješ mene, ne Bolonju, Nemačku i tako to, mislim, da bi ti te slale mnogo više. Pa kakva si to humana osoba, kaš ja pomažem Milki. Pa ja kad hoću da pomognem nekom, ja mu pomognem, a to ne snimim, ti njoj ne pomažeš. Kaže, i opet ću ove zime ja da se brinem Milke, ali te to neko majket natero. Ne mislim, jel imaš ti jesi ti njen staratelj? Nisi, jel tako? Kako to se ti brineš o Milki? Pa ti si sam izabrao da Milku snimaš, da je tamo nosiš vodu i neke jakne koje njoj uopšte ne treba, jer tamo se stvaraju miševi, znači, i sve ostalo u onoj kući, i onda se ti proglašavaš humanitacijom Šljiviću, tebe niko nije tražio. Što se tiče Milkinog brata iz Nemačke, čovjek neće doći, jer njegov sin igra fudbal tamo u Nemačkoj, znaš, i da je u jednom od poznatijih fudbalskih klubova, stoga mislim. Ja ne znam zašto ti pominješ osobe koje ništa, nikakve veze nemaju s tom ženom. Nije meni krivo što ti zarađuješ pare, nego što ti na bolesnoj osobi zarađuješ, a proglašavaš se humanitarcem. Shvataš ti? Dok ti snimaš ovce tamo, dok ti snimaš tvoju ženu, ovce i ostale stvari i tog tvog žuću, pa brate, zarađuj milion eura, znači. Ali nemoj da se usudiš više da zarađuješ na mom imenu. Jer te tvoje čavke tamo koje te prate, one jedva čekaju. Nama je to poznato ovdje, ali mi nismo glupi. Čim ti pomeneš Italiju, Bolonju, on će tebi da šalju. Te polužene što ti šalju, mogu da ti šalju i na drugi način. Ti si javno napisao na tvom kanalu, treba mi para, mislim. Mi znamo. Nisi zadovoljan što ti je Hrvatska poklonila kuću. Ja ne znam kako ošte možda da se ti meriš sa mnom, sa Lokijem, sa ne znam, sa još mnogim ostalim koji smo zaradili sami za nas. Shvataš ti to? A ti to sve tamo prosiš. Praktički napravio si da te neko zaposlije, da si ti brineš o Milki. Pa Milka ne može da te vidi. Eto ti snimak tamo kod Darka, gde praktički se Milka dere i da udara štapom na tvoj kombi, a ti je teraš da je ovaj drugi snimi. Znači, to, te avione što si ti rekao tu pomoć, to trajaš od Kruleta. Od Tadeja, od Darka i je to tebe. Jer vi zarađujete na Milki. Ja uopšte Milku ne snimam. A sad sam baš ono zainteresovana da vidim, s obzirom da sam i danas isto pričala sa Mupom dole, da vidim da će da reaguju. Jer ispade da sti dole neki autoritet. A ljudi se smeju na telefonu. Znači da sti dole neki autoritet. Meni kao ne može niko ništa. Ja mogu da izjavim da Mup planski radi neplanski, ja mogu da izjavim da je gospođa Blaženka bezobrazna, ja mogu da izjavim da snimim doktor, ali ne smije meni niko ništa, ja sam Ilija Šljivić, stani. Nije tako. Vidjet ćeš da ti neko može nešto. Ali ne da ti neko može nešto što nije po zakonu. Zakonski ti mogu, jer ti zakonski grešiš, shvataš. E, toliko, znači, nemoj da zaboraviš. Ako hoćeš da zarađuješ pare, snim tam groficu kako se baca na kuk. Nemoj da pominješ moje ime, shvataš ti, shvataš. Men do Milke čoveču uopšte nije stalo. Pa ja sam to uvek rekla. Ali mi je stalo da se ne dira bolesna žena. Mislim, stalo mi je do toga da osobe kao ti, ljigavci kao ti, ne zarađuju na bolesnim ženama. A ti ako si mangup, ti snimi nešto drugo, znaš, čarapanu jedan, pa onda da vidimo koliko ćeš zaradiš. Ništa praktički. A to da ti Milku daješ, koliko si ti poštena osoba, eto, dao si Tadeju da je snima, dao si Kruletu, dao si sad Darku, i sve te kanale ti podržavaš da bi porasli nad jadnom Milkom. Dokle će Milka da živi, to uopšte nije moj problem, znaš. Ja svakoj osobi želim da živi što više i više, ali nažalost jednog dana je neće biti, znaš, kako ćeš post toga. Shvataš. Ali to uopšte nije moj problem. Moj je problem samo da vidim sad reakciju iz Mupa iz Korenice kad vide ove videoklipove što sam ja poslala. Rečeno ovo, ljudi moji, ja sam malo ogočena na vas. Jer zaista previše nas je malo ovde, a svi jasno vidimo kako se radi tamo na kanalu. Čovjek ladno sedne u kola,
cugne koju i on to okrivi. A, čula sam da ne može da sediš tamo toliko na parkingu, znaš, da snimaš. Ajde, imamo da li će biti kontrole ovih dana. Ali nema veze. Uglavnom, ja ću da pošaljem snimak gde pljuješ po MUP-u, snimak gde me psuješ majku, snimak gde tražiš kanabis, a to je jako zabranjeno, rekli su mi, da li postoji, gospod, evo poslat ću vam ja, snimak gde iskopavaš onu kokošku što se prethodno uturli tamo koju si ti kao radio neku obdukciju, ne smeš ti da lažeš na YouTubeu, Šljivić. Možda lažeš ako vodiš neki cirko, svataš, ali ne smeš da lažeš, mislim, kad nešto zaista snimiš i optužiš nekog. Toliko šljivo. Ja tebe sad pozdravljam i nije moj problem koliko ćeš ti da zaradiš, znaš, ali nemoj na men zarađiva, svataš, mislim. Nisam ja tvoja igračka kao što je Milka, svataš. Zaradi tamo na grofici. Aj ti nama lepo ispričaj kako grofica se baci na kuk posle intimnog odnosa. Ja, evo, slaće ti mnogo više nego što ti šalju kad pričaš mene, znaš. Kad pričaš o meni, mislim. Stoga, Šljiviću, za mene si ti ono velika nula. A da si nula, evo, ja ću to dokazati isto i preko supa da nisi u pravu. E, toliko. Mislim, samo da te pozdravim i kažem, srećna ti zarada, ali veruj mi, sve ti je to sve će to završiti gde je završila ona kokoška, znaš, koju si ti iskopao. Budi siguran u to. Hajde, ljudi, ćao.